Vaše mišljenje o neravnopravnoj inteligenciji koju mi ljudi imamo. Ako je neko nadprosečno inteligentan, njemu je lakše da razume biznis i da se snalazi. A ako neko to nije, to jest ako mu inteligencija ispod proseka, njemu će biti teže. Šta mislite o toj neravnopravnoj inteligenciji? Vidi, prijatelju, nije tu problem sa inteligencijom, nego sa karakterom. Ljudi koji su od malih nogu trenirani, bez obzira kakvu imaju inteligenciju, oni ako su trenirani, oni će da ostvare vrhunske rezultate. Znači, ta priča o inteligenciji, to je šuplja priča. Karakter je najbitniji. Kako je govorio čuveni košarkaš Dražen Petrović, 5% je talenata, 95% je rad. Znači, Dražen Petrović je bio najbolji košarkaš zato što je trenirao, što je vežbao po ceo dan. Kad su pitali čuvenog guslara Đoka Kopricu kako si naučio tako dobro da guslaš, on je rekao: ako dan ima 24 sata, ja sam vežbao 25 sati. I zato je Đoko Koprica vrhunski guslar, možda najbolji. Evo, skoro sam bio u Užicu, to je milina za uši, to je nešto što, kad slušaš Đoka Kopricu kako gusla i kako peva, to je nešto što ti se ureže u dušu. To je nešto što te postiče. Zato se kaže da gusle leče sve bolesti. Jer gusle su duhovna terapija, muzikoterapija. Pogotovo kad neko gusla i peva kao što to radi Đoko Koprica. Ali on je to uspeo da dostigne taj nivo da Bog preko njega tako deluje zato što je vežbao. Isto koji Vukojica Sandić, kao Boško Vujačić, Milomir Miljanić i mnogi drugi vrhunski gusari koje nisam spomenuo, nek mi ne zamere. Tako da to sa inteligencijom, to su šuplje priče. Vežbaš prijatelju i možeš sve da ih pobediš. Pogledaj kroz istoriju preko koga je Bog radio. Razumeš? Radio je preko najmanjih od najmanjih. Razumeš? Dovede pastira koji razvali Golijata. Pastir, dete. Jole Piletić. Razumeš, kad se pojavio Murat Šarčević, razumeš, poziva na dvoboj, ne sme niko da izađe. Dođe, klinja, Jole Piletić i razvali ga. Razumeš? Vežbao, istreniran, duhovno jak, nadahnut Svetim Duhom i onda nema limite. Drži se ti Boga, prijatelju, i proučao istoriju, pa ćeš da vidiš kako su ti koji su imali malu inteligenciju, slabu inteligenciju, kako je Bog preko njih čuda radio. Tako da karakter je ključ. Povezivanje sa Bogom.